Dobro jutro, dragi gledalci. Ovde već veselo, iako je tema ozbiljna i nećemo pretrano da uozbiljimo, nego ćemo pričati na jedan fin i popularan način da bi naši gledalci shvatili značaj, ali i da to nekako i bude zanimljivo. Ovoga jutra moji gosti su doktorka Maja Marković, lekar opšte prakse. Dobro jutro, dobrodošla. Doktor Vojislav Lekić, pedijatar. A pričat ćemo o Lekićima, gospodine Lekiću. Pričamo o tome šta kada antibiotici više ne deluju. Kako smo došli do te situacije da možda jednog dana nećemo imati dovoljno antibiotika da lečimo ono što smo pre 20-30 godina mogli i šta se to desilo sa bakterijama ili šta se to desilo zapravo sa nama. Mi smo prvi po korišćenju, čini mi se, ili bar među prvih dva, tri naroda po broju, odnosno količini antibiotika koju jedemo. Trošimo ih kao žvake. Pa ovako da vam kažem, nije to baš tako da smo mi prvi po tome, koriste svi. Recimo, interesantno je da u Francuskoj u zimskim periodima skoči potrošnja, znači antibiotika, za 30%. Zbog čega? Zato što oboljevaju više? Ne, daleko od toga. Isto virus, isto to kao i kod nas, nego jednostavno isto je to princip kao kod nas, znači dati da ne bi došlo do nekih komplikacija. Znači njihovi lekari nisu baš striktni po tom davanju. Osim toga, činjenica je jedna, i virusi i bakterije, mislim, pričamo o bakterijama kao ponižujem milionima godina. Znači, oni se prilagođavaju i oni preživljavaju, evoluiraju, naravno. Tako da to i nije čudo što preživljavaju. Činjenica je jedna. Znači, sada je interesantno, recimo, da taj antibiotik koji mi toliko nekom insistiramo, ili ti protiv života, kako prevedete sa ubijamo život u nama, ali onaj koji nam šteti. Koji nam šteti. Kada zato zovemo probiotik za život, onaj koji nam koristi. Znači, izmislio je Fleming, čovjek, hemičar, nema veze sa medicinom. Pričamo o penicilinu, prvom antibiotiku. Kad je on postigao, u stvari, on je pronađen 20 i neke godine. Tek 40 i neke počinje da se koristi i tako dalje. Zašto? Kad je bio rat, pa je trebalo. Znači, ponekad rat je nije loš. Inače, ko zna kad bi se te antibiotike počeo da se koristi. Ja se sećam vrlo dobro, moja pokojna majka je pričala, one su polagali, recimo, 40, one 50 i neke polagala ispit, pa kaže, to je bilo pitanje da ćete da date 400 ili 800 hiljada jedinice penicilina. I ako kažete 800 hiljada, ono kaže, opa, vi terate bolnicu u bankrot. Koliko je to bilo skupo i koliko je to bilo zaista odgovor. Nažalost, posle toga je to postalo izuzetno jeftino i onda se koristilo. Osim toga, pomenuo bih jedan lek pentraksil, jel čujem, onaj pentraksil, što je to naš narod, koji je bio puno, puno potentniji lek nego što je, recimo, danas longacefir. Pa je došlo do toga da danas malte ne... Šta se desilo sa njim? Preterana upotreba. Ali ne samo kod nas. Onda se stvorila rezistentnost. Naravno, ali ne samo Srbija, nego jedna Srbija ako koristi toliko antibiotika, mislim da napravi, nego svuda u svetu. Svuda u svetu je preterano korišćenje antibiotika i svuda u svetu je u stvari došlo. I zašto dolazi do prvih rezistencija u tim najbogatijim državama? Zato što su najviše koristili, pa naravno. Doktorka, kako da razlučimo, mi negde znamo, pričamo ovo svake godine desetine puta, pogotovo kada su epidemije i kada dolazi zapravo period gripova, virusa, bakterijskih infekcija i tako dalje. Kada se koristi antibiotik, a kada se ne koristi? Razlika je između virusa i bakterije. Ovako, to bi prvo trebalo lekar da odluči. Dakle, prilikom pojave simptoma bilo koje vrste, da li je u pitanju respiratorna infekcija ili infekcija nekog drugog sistema organa, potrebno je javiti se lekaru kako bi se pravovremeno postavila dijagnoza i da bi se napravila diferencijacija između virusne i bakterijske infekcije. Antibiotici se upotrebljavaju kod bakterijskih infekcija, dakle ne kod virusnih. I to je, da kažem, prvi korak u sprečavanju otpornosti bakterija na stvaranje rezistencije, jer bakterije dugom upotrebom antibiotika, nepravovremenom, produženim dejstvom i interakcijom između bakterija i čoveka, razmenom tog genetskog materijala, godinama stvaraju rezistenciju. Ono što je specifično u celoj toj situaciji jeste da je za izradu novog antibiotika i puštanje na tržište potrebno dosta više vremena nego što bakterija stvori rezistenciju. Tako da pravovremeno javljanje lekaru, razlikovanje simptoma, postavljanje dijagnoze i upotreba
antibiotika u tačnoj dozi i na pravi način. Dakle, ni u kom slučaju ne koristimo sami lekovi. Zapravo mi ne možemo da dođemo do antibiotika bez recepta, ali uvek postoji negde neki prijatelj, farmaceut ili neki lekar koji će nešto da prepiše na ovaj ili na onaj način. Mi možemo i sami da shvatimo otprilike, laički, koja je razlika između virusnih i bakterijskih infekcija. Kako izgleda bakterijska? Ona mora bude praćena temperaturom ili tu postoji još neke razlike? Mene ili kole? Evo, neka počet ćemo odavde. Ovako, pa bakterijske infekcije imaju nešto, da kažemo, rapidniji, odnosno burniji tok u odnosu na virusne. Mada, to ne mora biti striktno tako. Prvenstveno treba posmatrati simptome individualno. Dakle, ne javljaju se sve infekcije kod svakog čoveka na isti način. Ono što je karakteristično za bakterijske infekcije u odnosu na virusne jeste da je kod njih najčešće telesna temperatura viša u odnosu na virusne, koje imaju taj neki, da kažem... Znači, temperatura može da bude i kod virusnih? Može. Javlja se kod jednih i kod drugih, nešto niža. To je neka subfebrilnost u odnosu na febrilnost kod bakterijskih infekcija. I, da kažem, neke simptome mogu biti progresivniji. Naprimjer, gust, žut, sekret iz nosa ili iskašljavanje takvog sadržaja su karakteristični negde za bakterijske infekcije. Ono što je bitno znati jeste da svaka bakterijska infekcija može da počne kao virusna. Dakle, da prvo dođe do virusne kolonizacije i zbog pada imuniteta da se nadoveže neka bakterija. Da. Doktore, jel su te bakterije dolaze kod nas ili su neko vreme tu, pa onda počnu da bujaju? Kako dođe do tih infekcija? Da nešto kažem, mislim, slažem se sa koleginicom, apsolutno sve vrlo što kažu lepo rekla, ali nažalost, to samo zvuči ovako na televiziji ili kad čitate knjigu. Sve je jasno samo u knjigama i na predavanje. Kada dođe pacijent... Kada dođe u praksi, to je nešto malo drugačije. To je malo drugačije, tako da sve ovo jeste apsolutno tačno, slažem se, ali kažem, malo sam iskusniji pa znam kako je. Kada dođe u praksi, kada neke stvari... Naročito kada su deca u pitanju. Apsolutno. Znači, tako da vam kažemo, što se bakterije tiče, pa one žive, mi živimo sa... Znate koliko imate bakterije, recimo, u stomaku? 10.000 milijardi. 10 puta više nego svih ćelija našeg tkiva. Isto toliko imate i na koži. Mi sa njima živimo u simbiozi, znači živimo oni. Koriste nama, mi koristimo njima i tako dalje. Ne, samo kada dođu loše bakterije, onda ne valja. Zato i kažem antibiotici i probiotici, razumete? Tako da je to normalno, mi smo okruženi bakterije, mislim, sterilna ova ne postoji, shvatite, ne postoji, mislim, čak, tako da, a što se virusa tiče, ima ih čak i u kosmosu. Tako da, osim toga, imate anaerobe, bakterije koje žive bez kiselnika, koje ima kiselnik, šteti, pa onda živo se imate, recimo, od onih spiritusa i tako dalje, tako dalje. Znači, tako da to sve to, osim toga činjenica je jedna, bakterije se, znači, prilagođavaju. Razumete, oni se nauče na taj antibiotik i jednostavno onda njima ništa ne može. Znate, kao što... Koje su bakterije koje mogu da nas nasele i da naprave te probleme? Auh. Malo. Koje su najčešće? Pa znate sam, i u stvari najčešće nastavu streptokok je najčešći kod dece, pričamo o gnojim anginama i tako dalje, tim infekcijama gornjih respiratornih puteva, stafilok, koji je tek rezistentan na neke određene bakterije, a o stomaku neću da pričam, salmonela, šigela i tako dalje, kampilobakter. Znači, uvek imate u urinarnom traktu veće šerihije koli i 100 raznoraznih drugih. Znači, njih imate puno. Šta se dešava sa bakterijama koje su rezistentne? Je li one sad dovode nas do onog najgoreg ili sa time živimo? Pošto dosta pričamo o tome, a ne znamo zapravo šta je ishod svega toga. Pa, ishod svega toga je, zna si, mi se borimo protiv bakterije, oni protiv nas. Znači, borba za život, jel? I ko pobedi. U svakom slučaju, znači, ne završava se svaka infekcija smrću, jel? Zna se koje se završavaju, koje su ozbiljne i tako dalje. Ljudi su preživljavali bez antibiotika. Da je svaka infekcija smrtonosna, mi bi... Ne bi nas bilo kao nas. Ne bi nas bilo. Znači, davno bi mi nestali sa lica ove planete. Znači, mi imamo svoj imunni sistem koji se bori protiv svih tih i bakterija i virusa i tako dalje. Ko je zapravo prvi u borbi protiv... Imunni sistem. Je li to naš sistem ili mi ga pomažemo samo... Imunni sistem. Imunni sistem koji je... Da je prvi borac antibiotik, mi sida ne bi bila smrtonosna. Jer bi onda davali antibiotike koje bile. Mislim, on umire.
tkiva. Zašto? Zato što nema njegov imunni sistem, ne može se brani. Inače, tu još nešto da kažem. Znate, kaže, naš narod mnogo voli nešto za imunitet da pije i tako dalje. Činjenica da ima nekih stvari koje... Ali ne da pojačaju, nego što i da moduliraju i da malo stimulišu imunni sistem. Jer kaže, pričam kod adulta, kada dođe do sepse, znači do trovanja krvi, to je ta, da kažem, najveća infekcija koja može da bude. Umiru dve vrste pacijenata. Onima kojima je slab imunitet pa gubi sepsa i onima kojima je prejak imunitet pa gubi imunitet. Uopšte prema bi se ne gubi njegov imunitet. Tako da i tu je, znači sve ono što kaže narod, pomeri. Priroda nije to napravila bez veze tako. Doktorka, koliko se razlikuju antibiotici koje smo koristili pre 15-20, evo malo pre smo pomenuli pentraksil ili pentreksil. Koliko se razlikuju ti lekovi koje smo nekada koristili i koji su bili širokog dijapazona, pa sada imamo neke koji su samo za respiratorne, neki su za urinarne. Je li idemo negde napred? I šta je to nešto što možemo da očekujemo u narednih 10-15-20 godina? Tu sam nešto čitao, postoje raznorazne varijante kako ćemo se boriti protiv antibiotika. Protiv bakterija, da. Ovako, antibiotici sami po sebi, prvenstveno, dakle, postoje širokog spektra dejstva koji deluju na više bakterija i neki uže specifični antibiotici. Kao što je doktor napomenuo, oni se ne razlikuju mnogo sami po sebi kao antibiotici, njihov mehanizam dejstva. Već samo su, da kažem, targetirani, odnosno ciljeno deluju na određene vrste bakterija. Ono što se razlikuje u antibiotskoj terapiji jeste upravo ta otpornost na bakterije koja se razvila vremenom, odnosno njihova rezistencija na antibiotike. Doktore, u kom pravcu idemo? Šta će se dešavati, pošto imamo sve veći broj antibiotika na koje su rezistentne bakterije? Znate kako? I koliko je zapravo realna cela ta priča? Rekli smo šta može da bude krajnji ishod, to je smrt. Koliko smo mi u realnoj opasnosti od rezistentnih bakterija? I gde se one najviše nalaze? A to su zapravo institucije gde mi pokušavamo da se lečimo, a tu je najveća količina antibiotika i zapravo tu se najveći broj rezistentnih bakterija nalaze upravo u bolnicama i domovima zdravlja. Bravo, zato što su tu bakterije u stvari izložene svim mogućim vrstama antibiotika i onda dolaze... I one se tu lepo druže. Druže, naviknu se. Znate kako? Imaju oni svoj, mi imamo sistem branjenja protiv virusa, to je imunizacija. To je bitna tema. Naravno. Znači, to je inače najveći pronalazak u medicini uz antibiotike i više spasila, više su te vakcine spasile živote nego svi antibiotici i sve operacije zajedno. To nema govora. Ali reč o tome da isto to i bakterije rade, pa one gledaju da prežive. I one se, znači, bore za preživljavanje, tako da oni imaju svoje sisteme preživljavanja, razumijete? Naviknu se. Mislim, evo, čisto jedna interesanta priča koja nema veze s antibioticima. Ali primetili ljudi ranije da tamo gde su topole nema komaraca. Zato su posađene topole duž reka. I zaista ih nije bilo nekoliko godina. I sad imate komarace koje ne mogu da žive bez topola. Znači, jednostavno prilagodili su se. Eto, to je cela priča. Bakterije se prilagode. Pa nekad je penicilin bio... Za te sve streptokokne infekcije, mislim, zaista. Mislim, sad, rezistencija, koga kada je. Bukvalno tako, imate li te polusintez, pričamo penicilin kao penicilin. Znači, tako da jednostavno to tako ide. Večita borba. Hvala vam mnogo na gostovanju. Možda bi trebalo ipak da kažemo na kraju vakcinacija. Evo, počelo je, pa onda se desi da ostanemo, ja sam po prvi put ove godine primio taj sezonsku vakcinu protiv zapravo virusa, četiri tipa, četvorovalentne, kako se već zove. Koliko je bitno i da li možemo da apelujemo, pošto smo imali celu onu kampanju jedno vreme protiv raznoraznih ti antivakcinaši, zapravo su napravili najgoru moguću stvar koju možemo... 76 smrti u toku epidemije morbila. Su zahvaljujući neadekvatnoj vakcinaciji. Nek se zapitaju ti koji su prišli proti toga. Jedno pitanje koje sam postavio pre nedelju dve dana jeste upravo vezano za boginje, pošto mladi roditelji, pa i bogami i stariji, kažu treba da se preleže, ali tako što ćemo da odemo kod nekoga pa da ih zapatimo. Onda sam pitao neke pedijatre koji su rekli ne, nikako postoji vakcina, zašto biste dolazili u rizik
da prolazite taj, pa kao ako možete to da predupredite? Ne znam na koje boginje mislite, male boginje Varičela. Ne, Varičela, da, takozvane ovčije boginje, jeste. Nekada dok nije bilo vakcina, ljudi su stvarno, posebno žensku decu. Znate, što je dete, što je čovjek mlađi, što je dete manje, lakše prebolite te varičele. Što su kasnije, to je virus iz grupe herpesa, znači isto kao što je herpetiv, onaj herpes i herpes zostavi, tako dalje, tako dalje. Ko što je čovjek stariji, to je mnogo teže i veće su komplikacije. Nije varičela opasna, opasne su komplikacije varičela. Tu su te pneumore, pa dobro, Bože mi se čuvi se kloni. A da ne pričamo o ostalim stvarima. Znači, zašto? Onda su ljudi ranije računali bolje žensku decu, zašto? Zbog toga da ne dobije kada je u drugom stanju. Znate, onda je plod najosjetljiviji, varičela je jedan od, znači, apsolutnih, što kažu, indikacija za abortus i tako dalje, za medicinski abortus. Znači, hoću da vam kažem da je onda narod vrlo pametno, empirijski, iskustveno, bolje da prelaži kao mala, nego kao mala žensku, posebno žensku decu, pričam, da ne bi bilo to kasnije. Sad imamo vakcinu i to uopšte nije toliko neophodno, ali čovek to jednostavno radio empirijski. Znači, naš narod je bio pametniji od nekih koji danas pričaju protiv vakcinu. Majo, za kraj, savet antibiotici, kako da se kontrolišemo. Ima čak i lekara koji hoće da prepišu antibiotik kad možda i ne treba. Za svaki slučaj. Prvo, dakle, raditi na prevenciji infekcija, ide sezona. Zimsko je doba, podložniji smo respiratornim infekcijama, dakle prvo se radi na prevenciji, jačanju imuniteta, izbjegavanju kontakta sa inficiranim osobama i uvek insistiram na pravovremenom savjetovanju kod lekara kako bi se napravila jasna razlika između virusne i bakterijske infekcije i kako bi se odlučilo da li je antibiotik potreban, u kojoj dozi i na koji način da se da. Samo bih još nešto dodao na koleginicu, ono što je stvarno naravno potpuno pravo, ali s obzirom da idu te sada virusne infekcije su pretežno. Znači, taj RS virus koji je najčešće izuzetno otporan, on jeste kaplična infekcija. Znači, uglavnom direktnim kontaktom. Međutim, ogroman, ali ogroman broj infekcije se prenosi putem prvih ruku. I oni mogu dugo da izdrže. Ono što smo davno zaboravili, prati ruke. Znate, može neko da dođe u goste, kod vas i uzme stolicu i sedne. Vi posle toga hemijsku i ostavi, vi uzmete hemijsku i da dobijete. To ja kažem, posebno pričam ako se idu posjetiti novorođenče, dima odličarim i tako dalje i tako dalje. I vrlo važno, provetravanje. Znači, ono što mi svi zaboravljamo, u 15 minuta, dva puta dnevno provetriti stan. To je izuzetno. Čak i kad imate bebu, sklonite bebu iz te prostorije, za nju je bolje da provetrite. Taj iskonski strah od probaje i od odgrodoći. Za kraj moram da vas pitam još jedno pitanje. Imunitet, malo pre ste rekli, jel treba da radimo na njemu, ili ga imamo, ili ga nemamo? Što bi rekli mladi, jel možemo da ga boostujemo ili da ga bildujemo? Vakcinama u stvari bildujemo imunitet. Jel u stvari naučimo naš imunitet da se odbrani od tog agensa. Recite mi samo za ove koje to interesuje, luk, crni, slanine i ostali narodni lekovi. Nisam doručkovao. Šalim se, naravno, zašto da ne? Pa ishrana je jedno, isto je tako jako važnih faktora u odbrani. Ali sve sa merom. Sve sa merom, naravno. Hvala vam još jednom.